ovo je četvrta akcija po redu dodele auto sedišta dečijih. Danas 80 beba dobija na poklon dečije auto sedište i ja mogu da kažem da sam vrlo ponosna na grad Pirot zato što ćemo ove godine izdvojili smo sredstva i sve novorođene bebe u ovoj godini dobit će auto sedište, a nadam se da ćemo sa ovom praksom nastaviti i u buduće. 235 sedišta da smo do sada podelili, još ovih 80, to je negde preko 300, tako da izuzetno sam zadovoljna i svakako je veoma bitno i kada pogledate sa finansijskog nekog aspekta i ekonomske cene roditeljstva, pomoći roditeljima i na ovaj način. I ovo je samo jedna od brojnih mera koje grad Pirot sprovodi i spada i u meru populacione politike, a svakako veoma važna za bezbednost naših najmlađih u saobraćaju. Zato oni danas, roditelji, imaju priliku da čuju radionicu o pravilnoj upotrebi i montiranju dečijeg autosedišta, jer je to vrlo bitno i važno. Želim ovako javno i da se zahvalim ljudima dobre volje koje su nam donirali autosedišta. Ostatak finansijskih sredstava je pokriven iz budžeta grada. Savet za bezbednost, to jest Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije nam je donirala 20 sedišta i na tome im puno hvala. Mi imamo odličnu saradnju sa njima, a i da pomenem neke naše ljude dobre volje, Marmion Trgovine, Arhitektum građevinsko preduzeće, Pekara Jerma, Autoškola Vintera, Tehnički pregled Autokod. To su naši zemljaci koji su prepoznali i kao društveno odgovorne firme donirali su izvesna sredstva za kupovinu dečijih autosedišta.